poštovani gledaoci, dobro jutro od mene. Ovu nedelju završavamo pričom o rukometu. Kao što smo već juče napomenuli, rukometaši Železničara sutra od 18:30 dočekuju ekipu Karvine u 16. finala EHF Kupa. Danas su sa mnom u studiju trener Železničara gospodin Đorđe Teodorović i igrač Đorđe Spasić. Dobro jutro i dobrodošli. Dobro jutro. Gospodine Teodoroviću, da li su igrači spremni za sutrašnji meč? Pa po današnjem posljednjem raportu svi su spremni i to me izuzetno raduje jer imali smo onako turbulentan početak sezone i radili smo malo napornije nego što se to obično radi kad sezona krene, ali evo izgura smo taj period i dočekujemo internacionalnu utakmicu u punom sastavu. Kakva su očekivanja, kakva je zapravo ekipa Karvine? A iza nas je bila nepoznanica i onda napravili smo neki kontakt gore u Češkoj. Ja imam jednog jako dobrog prijatelja koji je radio zajedno sa mnom u Norveškoj, češki je trener i poslao mi je sve te informacije o njima i uspjeli smo da nađemo čak i sajt lige gdje su apsolutno sve utakmice dostupne i skenirali smo ih baš dobro. Jaka ekipa. Baš jaka ekipa. Karvina je pre nekih 5-6 godina u ovom sastavu redovno učestvovala u Ligi šampiona. I zadržali su gro ekipe, to su sada već igrači u Zenitu svoje karijere, neki na zalasku, ali imaju taj prepoznatljiv stil rukometa, oni igraju jako dobro postavljen napad, iskustvo, tako da će nam biti mnogo teško. Ali sa druge strane, bilo koja ekipa, pogotovo strana, da dođe u Niš, da dođe u Čair, nemaju oni tu šta da traže. Đorđe, evo, za vama je pobjeda u Pančevu. Savladali ste ekipu Dinama, što do sada niko nije uradio na njihovom terenu, bar ne u nekom skorijem periodu. Da li vam je ta pobjeda dala krila pred evo ovu evropsku utakmicu i uz to ste jedina srpska ekipa u muškoj konkurenciji koja je još uvijek u Evropi? Pa kako ne, jako smo se dobro spremili za tu ekipu protiv Pančeva. Bilo bi stvarno dobro da nastavimo niz pobjeda, jer smo na pravom koloseku, naporno radimo i sve sem pobjede protiv Karvine bi bilo iskreno jako loše, jer trudimo se, stvarno jako dobro radimo na treninzima. Gledali smo, kao što je rekao trener, utakmicu protiv Karvina koja igra kući. Odradili smo scouting, to je jako dobra iskusna ekipa. Mislim da tu imamo mi naših šansi da se pitamo ovdje u Nišu mi dosta. Evo Đorđe, u kakvoj atmosferi dočekujete tu utakmicu? Vi ste neko koja je treću sezonu ovdje, prošli ste sve te ekipe, turbulentni period. Kakva je atmosfera sad? Tako je, prošle godine, mislim ne bih da upoređujem, eto sad sezona je posebna za sebe, ove sezone jako dobra atmosfera, što je jako bitno za ekipu, hemija u ekipi je dobra, svi se jako družimo i to je jedan preduslov za stvaranje dobrog uspeha. Gospodine Teodoroviću, pričala sam sa vašim igračima i ranije, pa sam ih pitala da li je možda evropski meč prekretnica, da li je ovaj meč u Pančevu bio prekretnica i da li u nekim segmentima igre može da se traži recept za pobedu protiv ekipe iz Češke? Ja bih to malo pogledao i ranije. Mislim da je utakmica sa Partizanom u Nišu bila prekretnica. Imali smo jednu burnu nedelju pre toga, skupili smo se i jednostavno pogledali u oči i razmislili šta mi to radimo i zašto i zbog koga. I onda su, čini mi se, igrači kliknuli, legli na svoje mesto i shvatili da to ne može samo od sebe, da mora naporno da se radi. I oduvali smo Partizan tu u Čairu. Onda im se to osladilo. Bilo je teško gostovanje u Kostolcu gdje smo u nekim posljednjim sekundama ili u posljednjem napadu, zahvaljujući baš Spasićevom golu, uspjeli da iščupamo bod. I evo onda dođe kao kruna pobjeda u Pančevu. Mislim da imamo jako dobar period gdje ekipa jako dobro sarađuje. I to je najvažnije ako hoćemo pravimo pomak iz mjeseca u mjesec, bez toga ne može. Tako da je prava uvertira za Čehe. Međutim, ja bih hteo malo da ispravim Đorđa. Ne treba stvoriti lažnu sliku sad protiv Čeha da mi tu treba po svaku cenu da pobedimo i da će sve drugo biti razočaranje. Tu se igra dve utakmice. Česi su po mojoj proceni malko kvalitetni od nas.
I nije to tako da mi sad uđemo u utakmicu, mi sad njih treba u Nišu da zgazimo i idemo dalje, mi smo najjači. Ne, ne, bit će mnogo težak meč. Uz napor koji do sada nismo dali, mi imamo šansu da ih pobedimo. Tako da mislim da igrači moraju da shvate, publika mora da shvati isto, da moraju doći da konačno ovaj srpski rukomet dižemo iz sivila. Mi to ne možemo sami da uradimo. Mi ćemo se napregnuti, evo i danas je trening, na sve načine ćemo pripremiti da te Čehe stisnemo u čajru na jedan sportski način, da ih oborimo na pleća, ali treba nam malo i pomoći od Nišlija da shvate kakav je moment prvo u želji i gde smo kao rukomet u Srbiji i da treba da se dižemo gore. Evo, ja ću da vas citiram, juče ste imali konferenciju pa ste rekli srpski rukomet je u takvom stanju da mi strepimo od ekipe iz Luksemburga, iz Belgije. Pa da li sada strepimo od ove ekipe koja nam gostuje sutra? Ma ja nekako imam ono staro razmišljanje što se tiče rukometa i ne respektujem apsolutno nikog. Onda te godine rada u Norveškoj mi daju za pravo da potpuno razumem kako se ljudi u tim zemljama bave rukometom i šta im nedostaje. Ali naša realnost u Srbiji je takva da jednostavno najbolji igrači i oni koji su u zenitu forme odlaze u inostranstvo i mi ne raspolažemo više sa ekipama koje su kompetentne na evropskom nivou. I onda mora da strepimo od Luksemburga. Železničar koji je imao mnogo veći budžet i možda kvalitetom bolju ekipu nego ove godine je prošle godine ispao od jedne takve ekipe iz evropskog takmičenja. Tako da moramo biti realni gde smo. Ali da sad mi respektujemo neke Čehe i kao oni su favoritima, to ne dolazi u obzir. Mi ulazimo u tu utakmicu, kakva pobjeda u Nišu, to mora od prvog do posljednjeg minuta da se izgara, da se bori. Oni ne smeju da izađu iz čaira sa pobjedom, to je nemoguće. Đorđe, evo imali ste priliku da igrate pred, da kažemo, punom halom. Kakvu atmosferu očekujete i da li očekujete da je niška publika prepoznala taj moment da vam pruži podršku? Pa posle ovakvih igara kao što smo pružili zadnjih utakmica, mislim da bi bilo stvarno lepo da dođe malo više ljudi nego prethodnih utakmica da nas podrže, jer stvarno je prelepo igrati u polupunom čairu, a kamoli u punom čairu, jer stvarno atmosfera i tribina nas ponese, bude nam stvarno, što se kaže, vetar u leđa da napravimo bolji rezultat. Evo, ja moram da spomenem, za oni koji to ne znaju, Đorđe inače je tri puta izabran za MVP-a u Arkus ligi i drugi je strelac lige. I da napomenemo da je Đorđe povređen od početka sezone. Danas sam čula da mu je bolje, pa koliko mi golova možemo da očekujemo sutra? Pa, eto, šta da vam kažem, ja ću dati sve od sebe da dam svoj doprinos da pobedimo tu utakmicu. Što se mene tiče, ne moram ni jedan gol da dam, samo da dobijemo. Ma kaži koliko. Ha, ne znam. Evo, dočekujemo minimum 10, pa sve što je preko toga mi ćemo... Koliko bude, samo da dobijemo. Mi ćemo biti zadovoljni. Evo, još jednom da pozovemo publiku. Sutra od 18 sati, 30 minuta, ulaz je slobodan. Da dođe i da vam pruže podršku. Gospodine Teodoroviću, još uvijek niste osjetili tu atmosferu. Da li očekujete da će se to desiti sutra? Svi pričaju o tom paklu čajra. Da, ja očekujem stvarno da će ljudi prepoznati ovo što radimo i da će razumeti kakav je momenat za niški sport. Možda mi možemo da preskočimo Čehe pa dođe još neki zanimljiviji protivnik sljedeći put, ali mi to ne možemo uraditi sami. I ovo je grad rukometa, ja znam, Želja je 80-ih godina bio centar rukometa u Srbiji. Tako da je vreme da počnemo zajedno da gradimo taj centar ponovo. Treba nam podrška, u evropskim utakmicama je jedna lopta odlučujuća, može se desiti da ekipa prođe na više golova u gostima. Tako da ta atmosfera koju čair ima i ta zvučna kutija koja je unutra, sutra nam izuzetno treba. Ja ih pozivam od srca i nadam se da će doći u velikom broju. Hvala vam puno, mi nemamo još mnogo vremena. Hvala vam što ste bili naši gosti, držimo vam palčeve, doćemo svi sutra da vam pružimo podršku. Poštovani gledalci, kao što ste čuli, ekipa Železničara sutra od 18 sati i 30 minuta dočekuje ekipu Karvine iz Češke, ulaz je slobodan. I mi vas pozivamo da pružite podršku našim rukometašima, da najavimo utakmicu na ISE protiv Železničara koja je na
programu u nedelju od 20 sati 30 minuta. Već juče smo pričali o utakmici koju mlada reprezentacija danas od 19 sati protiv Estonije igra na Čajeru, tako da još uvijek imate vremena i da nabavite ulaznici da pružite podršku našoj reprezentaciji. To bi bilo sve za današnje izdanje jutarnjeg programa. Želimo vam prijatan vikend i vidimo se naredne nedelje.